Pa, zahvalio bi se svojim igračima. To je bila dobra tekma. Jer je Tadić ono stvarno jako dobro odigrao, ali Zoka je... ga nije išlo i nije mogao... A Tadić, ono, htio vam kažem, ali ono, Mić je malo falio. Možda da Miće nema, ali dobro, jebi ga, moj karat doma. I tako, pozdravim i njegovu isto. Da, sve vam. Ono.